veze imali. E kada nestalo veze, poče priča prezaze. Da li radi sve, ali neko kumu da ma veze. Kumi kaže, ne može, pio pive češke. Šta ću neko ljudi, ode ja sa kući pješke. A rade mi teške, sve to od suge. Čeka me 3 km, imam 4 pljuge. Nema ni druge, moram rovno polje. Domeničke faze, pošu Marka do groblja. Moram pratit, ne tam 4 staze. Hvala puno, Banja Luku.